Dušenova mišićna distrofija je takvo oboljenje da je jako teško pričati o tome, a kamoli živeti sa tim. Kako su nam lekari saopštili dijagnozu i rekli da leka nema, jako težak udarac, da znate da dobili ste dete koje ima jako teško oboljenje za koje ne postoji lek. Za njih smo tu, jer dug je put, to naši su dečaci. Sve zajedno pozagrljaj, jer njima mnogo znači. Ova inovativna terapija bi nam omogućila da zaustavimo dalju progresiju ili u potpunosti eliminišemo. Da bismo uspeli u toj misiji i u tom izazovu, potrebno je da dođemo do ne tako lakog cilja, da skupimo 1,5 miliona eura za to. Tih 1,5 miliona eura su prvih 1,5 miliona eura koje bi trebali da skupimo za naših prvih 5 dečaka, a ova kampanja ima za cilj da imamo 5 po 5, to je moto kampanje. Ja bih zamolio sve drage ljude, prijatelje i poznanike da podrže kampanju na 3091 da pošalju broj 5. To je 200 dinara, nije tako puno, a nama tako puno znači za naše dečake. Prognoze su dalje sve gore i gore, kako je naše telo sačinjeno bukvalno od mišića. Mnogi nismo ni svesni da je i srce mišić, da su pluća mišići, i to je ono što sam na početku rekla, da upravo usled komplikacija srčanih, plućnih, to je ta bitka koja se gubi u nekim 20 i 30 godinama. Kada smo dobili taj rezultat i potvrdili tu dijagnozu, genetski rezultat, duplikacija egzona u pitanju, jako teško podneli, kao i svi roditelji koji su suočeni sa ovim oboljenjem. Mogu reći da smo bukvalno napravili revoluciju što se tiče šanse za izlečenje, da se deca prosto iz Srbije uključe u kliničke istraživanja, da smo na jako dobrom putu.